Centar za unapređenje bezbednosti u saobraćaju uz finansijsku podršku Gradske uprave za saobraćaj i puteve grada Novog Sada organizovao je na Spensu dvodnevni skup na temu edukacije vaspitača predškolskih ustanova u oblasti bezbednosti učesnika u saobraćaju. Cilj ovog skupa jeste edukacija vaspitača, a samim tim i edukacija najmlađih sugrađana. U Novom Sadu tokom prošle ove godine nije poginulo ni jedno dete putnik, a cilj je da tako bude i u budućnosti. Poručeno je sa skupa posvećenog edukaciji vaspitača predškolskih ustanova na teritoriji grada Novog Sada, čije održavanje pomogao grad preko Uprave za saobraćaj i puteve. Savet za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja u gradu Novom Sadu daje značajna sredstva i izdvaja značajna sredstva i za edukaciju i za stručne skupove. Za edukaciju uglavnom radimo decu, to su deca koje su od prvog do četvrtog razreda i prošle godine smo krenuli taj jedan projekat koji se realizuje na sajmu za decu od prvog do četvrtog razreda, ta neka vrsta obuke, odnosno edukacije, kako da se oni ponašaju u saobraćaju. Ovaj stručni skup koji se danas održava ovde na Spensu u amfiteatru je u stvari priprema da bi mogli lakše da pripremimo decu da kad dođu u prvi razred, da već znaju neke osnovne parametre vezane za saobraćaje i zato baš upravo isprovodimo ovu edukaciju edukatora, odnosno vaspitača i vaspitačica koje će sa tom decom koja su u predškolskom uzrastu raditi i polako ih pripremati za saobraćaj. Obzirom da živimo u pola milionskom gradu koji je zaista prenapučen ili prebukiran saobraćajem, gde su deca zaista bezbednosno ugrožena i negde edukacijom vaspitača, vaspitno-obrazovnog osoblja, negde svojim primjerom, modelom utičemo i na decu da se ona na taj način ponašaju. Ono što je nama bitno, to je da svake godine praktično pratimo najnovije trendove u toj oblasti, da se vaspitači edukuju, da ta svoja znanja naravno i primenjuju u svom radu. Skup je organizovao Centar za unapređenje bezbednosti u saobraćaju, a u kreiranju tema pomogao je i Departman za saobraćaj Fakulteta tehničkih nauka. Pričat ćemo im kako stradaju deca, koje su to najčešće greške koje čine. Ne želimo da se mešamo u njihov posao, nego da im predstavimo problem sa naše strane, onda zajednički da dogovorimo koje su to aktivnosti, koje su to mere koje treba da sprovedemo kako bi unapredili bezbednost dece u saobraćaju i kako bi zaista smanjili taj broj dece koja stradaju u saobraćaju. Saobraćajno obrazovanje i vaspitanje predstavlja jednu od najsvrsishodnijih i najcelishodnijih mera bezbednosti saobraćaja i u smislu efikasnosti za dugoročno razvoj sistema bezbednosti saobraćaja sigurno predstavlja jednu od najznačajnijih mera. Ako pogledamo trenutno neke osnovne nedostatke u kojima funkcioniše naše saobraćajno obrazovanje i vaspitanje, pre svega u ovom nižem nivou, u predškolskom nivou, u osnovnoškolskom nivou, mi možemo istaći možda neke ključne probleme koji su vezani za sadržaj koji je ponuđen vaspitačima i učiteljima da rade sa decom na saobraćajnom obrazovanju i vaspitanju, zatim metod rada koji je itekako važan da u tim nekim ranim godinama se uspostavi u radu sa decom na pravilnom konceptu saobraćajnog obrazovanja i vaspitanja i problem učila. Svi predavači dobili su sertifikate, a za polaznike skupa, odnosno vaspitače, obezbeđen je i didaktički materijal koji će moći da im koristi u radu sa najmlađima.